krenuli ste 1. septembra, onako pretpostavljam odmorni, spremni za rad, ajmo da vidimo jeste li bili u potpunosti spremni. Ajmo malo o matičnoj školi, dakle kako je ovde, je li bilo nekih problema? Pa evo ovako, u matičnoj školi pripreme za početak školske godine su urađene potpuno, jedini problem ali koji smo imali to je nabavka učbenika za treće dete, iz određenih razloga je kasnila, evo danas su učbenici za treće dete će biti podeljeni deci. Svi ostali učbenici besplatni i ostalo je u redu, škola je izvršila sve neophodne pripreme za početak školske godine, od rasporeda časova, podele predmeta na nastavnike odeljenskih starešinstva, kompletno svi timovi, sve ono što je bilo potrebno za normalno funkcionisanje škole od 1. septembra su urađene. I ove godine imamo isti broj odeljenja kao i prošle godine, to je 52 odeljenja, 38 imamo u matičnoj školi sa 1005 učenika i 14 odeljenja u seoskim školama sa 79 učenika, znači ove godine imamo ukupno 1084 učenika. To je za 15 učenika manje nego prošle godine. To i nije tako mali broj smanjenja dece. Upravo tako. A kada je prvi razred u pitanju? Koliko je tu odeljenja? Kada je prvi razred u pitanju, u matičnoj školi imamo upisanih 106 učenika koji su raspoređeni u 4 odeljenja. Toliko smo imali prošle godine. I u selu Poljska Ržana imamo 9 učenika u 1. razredu. Odlično. Pomenuli smo i odeljenje u selima. Da vidimo, je li u toku leta bilo i tu nekih održavanja, priprema nekih tehničkih za početak školske godine? Da, bilo. Ja sam već napomenula da smo u selu Držina morali da renoviramo krov i to su sredstva lokalne samouprave u vrednosti od 900.000 dinara. Takođe, krečene su prostorije u selima Sukovo, Srećkovac, onda smo u Srećkovcu morali da sređujemo krov, takođe u jednom delu škole, tu je škola izdvojila nekih 26.000 dinara i u većini škole su izvršene sve pripreme za početak školske godine. Veliko hvala i puno uspeha u radu.